Filip. Andri. Andri, okej. Okay. A može i Filip. Da ću se vratiti na početak rečenice. Samo kontejneri. Ja sam ja sam Sanja Ćopić. Zovem se Andrej Josifovski, zovu me pijanista. Živimo u vremenu u kome smo pritisnuti da budemo što sličniji jedni drugima i onda je u stvari bekstvo u sobstvenu intimu, individualnost, velika je oblik otpora. Ti fenomeni intimnosti jesu istovremeno, svesno ili nesvesno, i veliki društveni fenomeni i način na koji umetnici vode neku svoju unutrašnju borbu, ne samo sa problemom koji njih lično muči, jer to je uvek neki širi problem društvenog konteksta. Mucanje je nešto što mladom čoveku nezrelom koji, dakle, odrasta s time, uvek izgleda neminovno kao određena vrsta tereta, prepreke ili kletve. U tom smislu, mucanje prosto neminovno oblikuje svaki aspekt čovekovog karaktera prolazda. Međutim, zrela osoba shvata da je u stanju da svoje kletve pretvori u blagoslove, ako ih posmatra na pravi način. Ja, recimo, volim često da neke obrasce željene, a češće, dakle, neželjene obrasce mucanja, da reprodukujem na papiru, da ih imitiram, da se igram s njima. Ideja za jednu kolekciju pesama od koje će kasnije nastati ono što je sada fragmentarijum, nastala je nekako iz tog procepa ili da kažem klinča između nemogućnosti jednog mucavca da kaže ono što bi želeo na savršeno precizan način na koji bi želeo s jedne strane i te, da kažem, pesničke arogancije sa druge strane. Tako da, želeo sam da pomoću tih pesama da se pomerim donekle iz svoje zone komfora i s toga sam došao i na tu ideju da bi možda bilo slatko simpatično i da ih pakujem određenu vrstu
slatkih, elegantnih paketića, odnosno kutica koje bih ostavljao po gradu na najrazličitim mjestima kako bi do njih došli otpuni stranci, jer to je nešto na šta ne mogu da utičem. I u toj meri mi je upravo taj aspekt priče bio posebno važan, jer kao pisac pokušavam da savršeno kontrolišem sve što se tiče bilo koje reči koju stavim na papir, što više to jeste na neki način definicija posla kojim se bavim. Inspiracija za mene predstavlja nešto čemu svesno treba da težimo. Dakle, to nije nešto što treba da čekamo, da pustimo, da nam se desi. Pa kao, ako dođe do lašle, ako ne, mislim da je važno, dakle, da je ne tražimo samo u knjigama, filmovima, muzici, već mislim da je važno da budemo spremni na nju u bilo kojoj mikro-ebitnoj ili pseudo-ebitnoj sitnici detalju svaku odne vice. Mislim da u svojoj biti te pesme rade isto ono što na neki način valjda svi pesnici, svi isti pokušavaju da učine. To je da se povežu sa nekom boljom verzijom sebe i da se povežu sa drugim ljudima preko te, dakle, provalije neadekvatnosti koju na neki način svi osjećamo. Povratak intimnosti jeste u stvari takođe jedan rezultat konteksta, a to znači načina odrastanja u jednom svetu koji je bio stalno tražio vašu angažovanost, bilo kakvu angažovanost, idete na masovni skup podrške srpskom narodu na Kosovu, da idete na most, da protestujete protiv NATO bombardovanja ili upravo obrnuto, da idete da protestujete protiv politike naših vlasti, ali se stalno od vas tražilo ili stalno ste gledali po javnim medijima, na platformama i tako dalje, ono što se zbivanja, a uopšte nije bilo prostora za lično, za individualno, za posebno. Tako da ih po meni i to traganje za sobstvenim individualitetom i traganje za sobstvenim mogućnošću sobstvenog izraza kroz intimnost jeste jedan vid apsolutnog otpora savremenoj kulturi, ja bih rekla populističkoj kulturi, gde vi morate da budete deo mase. Bavim se performansom, video radovima, pravim instalacije, slikam, pričam i pišem, ali nekako
ono što spaja sve moje radove je zapravo komunikacija i mislim da sam medij nije toliko suštinski važan za mene i nekako uvek biram da bitnije mi je to šta pričam nego kako pričam, tako da su to vrlo često radovi koji su vrlo niskobudžetni, napravljeni na ono, papiru iz Ikea sa markerima ili nešto što će vrlo brzo se uništi ili od otpadaka. Ili, znači nekako uvek to šta je moj rad je drugi prioritet. Prvi prioritet je uvek to šta ja pričam kroz taj svoj rad. Što se mene tiče, inspiracija dolazi odasvud i iz radova drugih ljudi, iz knjiga, iz muzike, iz dokumentaraca, iz stvarnosti, ali zapravo možda najčešće iz nekog ličnog iskustva i uvek se prema radovima odnosim kao nekom procesu čišćenja unutrašnjeg dvorišta. Nekako kao da dugo sam, zapravo godinama, nisam htjela da se bavim nekakvim stvarima koje su, ajde da kažem, šire društvene teme, dok nisam sama sa sobom svoje teme obradila. Ne znam da je to ima smisla, ali to nekako kao osjećala sam se kao da je jako bitno da sama sa sobom svoje prečistim sve svoje, ajde da kažem, muke i teme pre nego što se bavim širokim društvenim pitanjima. Pa za ovogodišnji oktobarski salon sam pravila rad koji se zove Važno je da budeš svesna svega u svakom trenutku. To je jedna džinovska to-do lista, onako vrlo preteća s jedne strane, s druge strane smirujuća. To su neke stvari koje su vrlo lične i tipa isprazni buđavu teglu ajvara iz frižidera, jer je to nešto što stvarno moram da uradim. A s druge strane su to neke stvari koje su skoro nemoguće da budu u mojim rukama. Naprimjer, spreči da se buši nasip na Savi, koji se buši da bi ljudi dovozili vodu i struju na ilegalne splavove, što je nešto što me užasno pogađa, ili end plastic pollution, ili Free Britney, itd. Tako da neke stvari od tih su zapravo u mom domenu kontrole, neke nisu i to je nešto što je vrlo, kako kažem, čini mi se zajedničko iskustvo svima nama i čini mi se zbog toga su ljudi koji su došli na izložbu i videli rad, svako je našao nešto za sebe i svako se podsjetio nekih svojih stvari i tog zapravo ono neprestanog pritiska i te neke rolne stvari koje nam se dešava u glavi. Mislim da na kraju ima preko 800 stavki ili tako nešto, nisam skroz uspela da izbrojim. Čapiranje je moj novi projekat od prošle godine. Ono što se desilo tokom pandemije je da sam ja se dosta uplašila i za svoj život, i za planetu, i za sve. Shvatila sam da ne mogu da odlažem više stvari koje godinama fantaziram da ću da uradim. Jedna od tih stvari je zapravo projekat oslikavanja second hand odeće. U mom slučaju biljnim i životinskim motivima i zapravo oživljavanje odeće i jedan drugačiji odnos prema tome šta nosimo i šta kupujemo zapravo od odeće. Brza moda, iako izgleda tako lepo i vrlo trendy i šljokičasto i predivno i šareno, zapravo jedan od najvećih zagađivača, ista ta fosilna goriva, isto to tretiranje zemlje, gajenje pamuka, bojenje, količina vode koja uđe u jednu običnu majicu koja da se ona napravi, to je potpuno enormna količina vode. Mislim da ljudi zapravo, da su to toliko veliki brojevi da mi zaista ne možemo da to procesuiramo u glavi. Rad How to Love Broken and Ugly Things je deo tog nekog serijala radova, tog čišćenja unutrašnjeg dvorišta i zapravo pogleda u neku tendenciju da volim ili da se trudim da volim da osjećam neko čudno, nežno sažaljenje prema stvarima koje su, ajde da kažem, po nekom standardnom shvatanju ružne ili neželjene. I mislim da, iako je taj rad nešto što je meni ono užasno intimno bilo i zapravo je s jedne strane nekoliko videa, ispisi i kako kažem, instalacija sa gomilom polomljenih ili odbačenih stvari od
cijele police porcelana koji sam slučajno polomio kod kuće od nekakvih starih igračaka, od slike mog psa koja je jako stara i ima nekakve kvrge sada po telu od tih svojih starosti i nekakva masna tkiva. Znači to su sve neke stvari prema kojima i slično tu neku emociju ljubavi, sažaljenja i nežnosti osjećam, a koje su, čini mi se, vrlo često nekako ih zanemarujemo i uvek težimo tom nečemu najlepšem i savršenstvu i zapravo ovaj rad to pokušava da napravi mir sa prihvatanjem svih tih stvari koje čine život, koje su prosto i ružne i tužne. I mislim da rad može da se čita i šire. I mislim da može da se čita i gledajući na modu i na to šta oblačimo i šta kupujemo. Mislim da može i na samo društvo i kako se odnosimo jedni prema drugima i prosto kako prihvatamo sve te realnosti, realnosti života. Ulica je jedna beskompromisna stvar, izađeš, pokažeš šta znaš i to onda nastavi da živi ili ne. To je mesto gde nema dodvoravanja, gde kažeš šta misliš i gde je sloboda govora potpuna. Čini mi se da je rad pijaniste danas otprilike jednak onome što je bio rad grupe Magnet, na primer, 90-ih godina, znači radikalnog iskaza kroz različita sredstva, ali u ovom slučaju uglavnom je reč o vizuelnim umetnostima, dakle od oslikavanja do pravljenja performativnih akcija. Svetleći prst, on je postavljen ispred gradske skupštine. Ideja je bila da na kraju svake godine se uvek svuda svodi bilans, da li je to firma, ustanova, institucija, uvek postoji bilans šta je urađeno tokom te godine. Taj svetleći prst nam je pokazao da je sve kako treba, da decu i dalje lečimo SMS porukama, da gladnih nema jer su kontejneri puni, da su svi pametni odavno napustili zemlju, a da nema ni nezaposlenih jer su takođe svi već odavno našli zaposlenje preko. Stavio sam ga ispred gradske skupštine zato što su to ljudi koji se slobodno mogu reći igraju sa nama i vređuju nam inteligenciju. Naravno, za taj performans nisam tražio nikakvu dozvolu, došao sam tu jer ideja bila zapravo zaista da nosim to na prvi sajam savremene umetnosti u Beogradu, na prodaju i na izložbu. Tako da sam iskoristio da taj isti dan odvezem malo ispred skupštine i da onda kada me policajci, što se desilo vrlo brzo, pitaju šta to radim, da kažem da sam se umorio i da nosim ga dalje, samo sam tu malo stao da odmorim i idem. I to se i desilo. Naravno, oni su legitimisali i mene i vozače i sve ljude koji su mi tu pomagali. Ali dobro, to je bilo po službenoj dužnosti. Svima njima bilo to simpatično, i policiji i komunalcima. Ja pijanistu vidim kao nekoga ko uspeva da napravi iskorak iz, da kažem, komunikacije sa klasičnom kulturnom javnošću, pa iz komunikacije sa uobičajenom kulturnom kontrajavnošću, znači sa svima nama koji pratimo sve događaje na takozvanoj kontraumetničkoj sceni, te da dođu do nekih ljudi kojima možda umetnost i nije toliko, ja bih rekla, jasno sredstvo komunikacije ili mogućnost razumevanja, ali kroz njegova dela ipak mislim da najveći broj ljudi može da shvati i da dođe do poruke. Naravno da je svet za pročišćenje, zato se iz ove katarzi smetao. Tada se dogodilo sa njim da su ga zlatni momci, u prevodu navijači, preko noći ubrali. Ostao je 3 dana, da li samo inicijativno ili po direktivi nečijoj. Evo, ja ću samo reći jednu stvar za vreme onog prvog karantina, kad su bili oni čuveni kontramitinzi i vatrometi, kontramitinzi lupanju šerpi i tako dalje. Odatle su se palili vatrometi i baklje, tako da to je sasvim slučajno što isti ti ljudi na istom mestu to rade. Ali praktično godinu dana kasnije sam na izložbi gde konkuriše oko 12.000 umetnika, ušao u 25. kategoriji za nagradu za tu instalaciju i ona je, kažem, trenutno u Italiji na izložbi.
Uvek sam govorio ono što mislim i uvek sam se borio protiv nepravde. Takav je moj otac, povukao je na mene. On je za vreme svog mandata direktora hitne pomoći otkrio to da pojedini lekari ne pružaju lekarsku pomoć zarad provizija od mrtvozornika, odnosno da prevedemo, puštali su ljude da umru da bi dobili proviziju ili da prevedemo još bolje, ubijali su ljude. Tako da jedini koji je snosio posledice bio je moj otac, a samim tim onda i njegova porodica, odnosno mama i ja. Morao da napusti zemlju, hteli su da nas ubiju i tako dalje, pretili, dolazili ispred kući. Kako to ide već u Srbiji, međutim, nikada se mi nismo pokolebali u tome i postali smo jedna paravojna formacija, u pravom smislu te reči, i to traje i danas. Da završim sa tim da je ta afera koja je bila prva u nizu svih ovih koji su se kasnije dešavale u našem zdravstvenom sistemu bila rešena i da je neko odgovarao za to, ne bi bilo svega ostalog što se kasnije dešavalo, milionskih pronevera, novca i tako dalje. Između ostalog, zbog toga decu lečimo SMS porukama i to je bila jedna od stvari koju sam rekao kada sam postavio veliki svetleći prst ili u prevodu falus ispred gradske skupštine. Nova vera je rad kojim sam hteo da ukažem na problem toga što postoje te nadziračke kamere koje su postavljene po gradu svuda i koje ne znamo čemu služe, tačnije pretpostavljamo da čemu služe, ali ne znamo ko to prati, ko snima, zašto, kako i zbog čega i od kojih para se to plaća, mada i to u principu sve odgovore mi znamo, ali zapravo ne znamo ništa. One su postavljene, ono što je ključna stvar, na banderama koje su u obliku krsta. Tako da sam figuru razapetog Isusa Hrista, koju znamo da je jedan od simbola, tačnije simbol jedne od najrasprostranjenijih religija na svetu, i kao simbol se uvek povezuje sa nevinim stradanjem, raspeće simbol nevinog stradanja. Tako da ja sam to okačio zlatnog, naravno, jer je zlatno doba, na banderu i hteo da ukažem da je ovaj narod napaćeni, razapeti na dve strane, između onih koji vladaju silom i onih koji silom hoće da se vrate na vlast. Ja sam legao da spavam, pošto je bilo već rano jutro, tačnije nije toliko bilo rano, bilo je već 7:30 kada sam otišao kući i onda je krenulo redom. Prvo je došla televizija koja je naišla tu slučajno, pa su došli komunalci, pa policajci, pa je na kraju bilo tri komunalna automobila i 4-5 policijskih i forenzičari i novinari i tako dalje. Onda su oni radili forenziku na Isusu. Onda tu se zanimljivo, ako već imaju te sigurnosne kamere, čemu forenzika? A onda su kao poslednji performans od niza performansa koji je taj rad izazvao, to da su na kraju javno preduzeće za komunalne poslove ili u prevodu đubretari odneli Isusa, odnosno okačili ga na kamion sa otpadom i vozili ga tako po gradu, pretpostavljam do deponije, ne znam gde su deponovali. Čini mi se da neke teme upravo kroz umetnost su uspevale da dođu do ljudi. Za mene biti umetnik znači obraćati pažnju na stvari, čini mi se, i samo nekako im se posvećivati i možda ih gledati iz nekog drugog ugla. Volela bih da ljudi kada vide moje radove, da zapravo to da razmišljaju o sebi, da ih ti radovi vrate opet na sebe i na svoje okruženje, svoje aktivnosti, svoje odnose i sa samim sobom i sa svijetom. Nekako, stvarno mislim da je to kao dvosmerna komunikacija s jedne strane, ali iako su vrlo intimni, introspektivni moji radovi, mislim da se samo nekako okreću taj reflektor nazad ka publici. Ja stalno kažem da je street art sve, odnosno svet oko nas i tu je inspiracija svakodnevnim događajima. Ja kažem da se sve dešava na ulici, što je istina, razni susreti, pojave i tako dalje. I ono što sam ja nekako prepoznao do sad najviše jeste da su upravo ta obaveza, odnosno društvena odgovornost prema
svemu što nam se dešava. Recimo, u poslednje vreme ovde su najaktuelnije teme ekologije i toga što smo jedan od najzagađenijih ili najzagađeniji grad na svetu po kvalitetu vazduha. Ništa nije bolje ni sa rekama i tako dalje, vodama. U svakom slučaju, eto, to bi bio jedan aspekt i upravo naravno, prelazim kroz društveno-političke teme vrlo često, ali jednostavno ne želim da se to svrstava na bilo koju stranu. To je taj motiv i moment toga da želim da isprovociram i da ukažem na problem kako bismo kao društvo zajedno rešavali. Odnosno da se vidi da postoji, mislim, naravno da nisam sam, ali da kažem da postoji bar neko ko će stati i hrabro reći šta je to što nas muči ili šta, da budem hrabar sam za sebe, pa šta muči mene. Meni je lakše onda sa samim sobom. Umetnik je osoba koja uspeva da pronađe lepo u onome što ga okružuje. Evo, recimo, dakle, jedna koja nema naslov. Moraš da se trutiš da rešavaš rečenicu mesto mene. Cenim dobru volju, cenim nameru, ali osamljen možda da me krene. Možda i uspijem. Veruj mi sve i da omanem, osjećat ću se bolje. A za jedno prijatelju, za jedno sigurno propadamo oboje. Super.